Закружила, сам. Самоказали, стеку можно не дать. Ah.
Kaj veliš? Da, da, da. U osnovnoj školi, ne? Pa da. Pa ja do prošle godine na Velikom Dolu nisam bio od osnovne škole. Ne znam jel bi plakao ili smio se. Šta se promijenilo? Pa da. Pa, da, šta se promijenilo? Pa ono, ipak ima 3G signala gore, nekada nije bilo. Četrdeset minuta do Velikog Dola. Ne bi bili brži ovi. Normalno. Ovo je nama novo normalno. On ko Ivica Sudnike. Pa nemate ko sto maraka. A ne, u meni bilo je da ti zvao neko vrijeme. Kaj je bilo? Ti zvao da sam da je dopa pisao.